mi atmosfera, zadovoljan sam fotkama, vidio sam to neki preview fotke, izgledaju jako zanimljivo. Nadam se kad se to sve završi, naravno izgledat će još i bolje. Super mi je, super se zabavljam i to mi je nekako najbitnije, da je neka super energija i mislim da će rezultat fotke biti mrak. Lanović znam jako dugo i privatno se družimo, tako da ono, super kad dobim priliku s njom raditi, to mi je ono, veliki guž, baš zato što smo i prijatelji. Ovo je zapravo možda jedan od najdominantnijih modela sa kolekcije, ali on je neki možda šareni dio po kojem sam ja poznat, to sam zapravo stavio za samo reviju.